Jak nie skokosz. Pi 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 Dodzi, suki, suki. Pi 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 pi. Naszą samą kinesku. Pi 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 pi. Naszą sankitu jasia. Pi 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 pi. Ewoje. Uci utekła, ja na niebie. Widać odma van, ede już van, ne van! Strpaj unutra. Ovo je neki Batman. Aha, štaš sad, ne zna skočit. Aha, pusti je gore, nek bude, ne zna si ić. Vidova probla glavu, ju. Sad zatvaraj. Pa zatvaraj! Pa zatvaraj! Zatvaram! Pujebe mam vaše pleme. Viš sad kakav snered napravi na farmi. Sam ja čistim peglam, spremam, kuham, čistim peglam. Žao mi je. Knatiljom stači. Na seri to se može. Alo! Tako mlada već umro. Čungalunga, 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 čungalunga. Gdje si? Digni me. Digni me posup. Kak da te dignem? Umreću. Gdje se sakrio? Ovo znači rat. A gdje ćemo metke kup, šta ti je? Imamo trgovni. Ooo, dođi vam. Igramo paintball, ne brin se, ovo nisi pravi metke. Kako moji vuk? Ne! Fuck me. Gdje si? Kamenjarko, gdje si? Reload! Nemoj! Ne! Jebot! Reload! Kako si me? Nemam više met, imam 4, još 3 šanđera, dosti ti je sad. Dobra, ajde. Su slijep. Neš drehtiš, joj, vidi ga. Digri me. Oj! Neću te, miša mi sad ovo. A što baci rukice? Ui, ui. Znaš ono, da vojmo, ui. Kad umim, ui. Ajmo spati. Aj. Per noge, prije spavanja jevu te, tebi smrde noge stan. Opro! Uj! Pa šta se ja kriš, to se ja noge opro. Lako noć. Onda gledaj, Jure. Čujem televizor! Ja mog load game, aaa. Daš ti izašao? A? Šta sam? Meni izašlo iz igre. Ajde uđe, šta? Jel nestalo sve? Šta? Stvarno je nestalo sve. Šta? Ajde uđe u igru. Pa jesam i ovaj. Sve u redu. Ti nisi ljud na mene. Ti nisi ljud na mene. Ti nisi ljud na mene. Saki. Ti nisi ljud na mene. Pa mater ti jebe. Ti nisi ljud na mene. Gdje si? Aj, pusti me, idemo. Ja sam ti najbolji za nas. Uzmi to drvo. Oh, krije tipka. Joj, opet sad rat. Šta radiš? Upe pravnosti ako mi je. Slučajno. Pa da. Vidj jelen, ooooj, vidj stane. Vidj. Pa daj malo urednosti. Ma šta hoćeš? I onda se pita kasnije, pa kak nije stalo? Nije. Pa kak će stat? Ma daj, ajde šuti, znik kao pametni tu. E vidj, ispala ti. Ma ponesi ju. Pa stani!
Ajebis. Opa, vidi. O, slalom. Aj. A ne, kokoš. Juj, skoro. Idi odmah po Dubravku. A, ko ta... Kad smo mi dali ime? Nismo to trebali zajedničko. Pa kad si ti glupa, ne moš. Ne znam zbog kog mi već dva put gradimo kuću. Vidi ova, hoće u kuću. Ne moš u kuću. Evo gdje? Revor 1000. E. What? Kokoška je ustala. Sagrađena. Laži. Ajmo. Joj, Milunka. Da ja to sejvam. Da ne bi ti opet ne sjebao. O, nek tebe radi. Ne, ej! Vrat se tu! Mislim da je nama ošla slika na TV-u. Jel da, oj, izvini. Oj, vidimo neku rupu na TV-u. Neće mi sejva. Pa ja sejva. Hajde, idemo spa... Spavaj, pička. Možda sad si ste load game, je loš? Juuuuj, Milunka! Začo da ti je? E, ali ček, sad imam primirje. Sta? E, da komuše ne gledaj. Odi gore, odko te vea. Da bilo fora sad da šetak videa. Kad ja te imam spavaj, kao uključim TV i lajna mi te akcija, ono kao fade out. U ovoj kući se gledaju parovi. Ne to! Mijenjaj kanal! E, parove. Daj, parove. Laku noć! To gazno se to... Reći joj. Kak se mogla kurvat s njim? Alo! A tu tebe zavodi! Joj! Žene! Jova ves na riva, što mi ide na kurac? Alo! Joj ti! Joj! Menažici, ražena, ustaj, pavat. Ostala su mrlje krvi. Pa ti se raskrvario, obrsto, ja neću. Aj. E, ali ne vidim te, ja sam izvan kuće. Kamera mi je izvan kuće. Ček. Ustani me. Ti svira radio? Ne. Jel ti lijepo? Ne znam, mrtav sam! Gle. La. Ja znam da ti zezaš. La. Al parovi se ovdje gledaju, rekao sam. I u zadruga, kad je neparan dan. Gasao govno. Čekaj da zadrugu okrenem. Evo, žurkaj. Moš gledat. Opa, plesi. Ulazi neki gost iznenađenja. Joj, Jospe, buce. Jospe. Joj, ostav ću danas samo, šta radim? Jospe, jesi ti dobro? Opet se napio, jebim ti ljeb. Parove, gledamo. Party. Žurga. Parove. U real estate agent. If you know what I mean. Prveznjačeno jedno. Prve... Jebemo. Ospavate li već više? A, znam kako što ti zaspati. Aj! Spavaj! Evic, morao si moju stranu uzeti. Po cijelom krevetu se raširio. Oj! Jojte, nemoj tako... Jojte, ti držim ruku, alo! Aj, jao... Ja došao s posla, on spava, troši mi struju, nije televizor ugasio, nije ni plahte na prozor stavio da se ne vidi, joj... Buce! Što zaspao, što nisi plahte, što nisi televizor ugasio? E sad ovo ti tu. To kad mene baba vodio... O, tu na zidu! Ej, koliko što je glasa? Nisam ja! Aj.
O, sad vidim kroz teksture ko Sims. E, mi trošimo metke, a kad bude pare se trošilo, bit će problema, znaš. Otključaj me. Ju. A, ne, kud ideš? Kud se seliš? Je. Jebi se. A, zajebu se, imam 1000 dolara. Ne van, ne van. Tako. Bolje ste ovi roommate nego on, bogam. Tihi, ne gledate. Džuraja. Aaaa. Milo, kao šparove gledat. Hajde, dođi. Tako. Hajde, lez. Ne, Milunka, kroz teksture van. Na krovu je. Na krovu mi kokoš. Alo. Ja sam kod televizora. Na krovu mi je kokoš. Pa šta ćemo sad? Sam kod. Joj, vidi ti sestre gore.